Dobar dan, moj armi, volim vas. Znaš li ovaj kana komplet, nema jednu kana. Najviše. Da dođe veterinar da ga pregleda. Da, la. Pa reci ti, mama, šta je bilo? Da, komplet. Znači, počela si da se skidaš. Stare, se naspavala. Ajde, za drugari. Već toliko puta rečeno da se inventar ne sme pomerati, premešati po zadruzi. Šta? Pitamo kako pojedince nije sramota da stavamo pomenjima, govorimo o tome. Veliku sliku iz kuhinje, reklamu za seriju, odmah radite na svoje. Nemojte nas terati da šaljamo kazni zbog ovakvih stvari. A osim slike ima još dobro je, pa se kenjala na vreme. Pomerati, da sve vratite na svoje mesto i da to više ne radite. Veliki šal. But I don't care. You don't care. Čovjek ima, rekao sam da će biti. Ima psihički problem od kako su ugrađene kamere u WC, čovjek ne može da vrši veliku nuždu. Dobro, i, da, ali nisi trebao to da doneseš. Ne, nek mene kaže. Nisi trebao sliku jebi ga, ono, serije koje se mu vrti kanal. Pa dobro, ajde, naći ćemo neki drugi fan umjesto ovog i eto da stavimo povremeno, zato što čovjek stvarno ima problem u glavi kad treba da vrši veliku nuždu, nije jedini. Pravo da vam kažem, ni meni nije sve jedno isto. Ja mislim da se ne radi samo o ovome. Ima još neke stvari koje su se, izvini Marko, ja koje su se pomerala u pubu, u pubu, neke, ali ja sam pomerala razno, što mi sam sada ne liči na pub. Da. Da. Evo, gledamo mi. Ili ako uđe, na primjer, jedan u WC, bazno se na kamera, samo čim sjednem ili bilo šta radim, odmah se ili samo da se okrene bar prema zidu, ako uđe dvoje, onda okej. Okay. Ne znam zašto, da. Ne znam zašto pričate kad ja prijem pitku, oni snimaju. O čemu pričate, brate?